Бог, Штефан, Đuđica, Бог, prosinac je, vrijeme dok se treba zbegecati, je tak. Znate vi kaj je bilo ščara? Sveta Bora ili ti Sveta Barbara. Isto tak znate kaj pri mojoj hiži znači ime Barbara. Strah, trepet, Bog, otac, majka, vse. Vse, od temelja do kruha, vse. Godinama i godinama sam zaboravlja s tom blesavom tikvom. Njezine rođendane, imendane, godišnjice, sve datume, sve sam ja to redovito zaboravlja i redovito sam snosi konsekvence ili ti ga po domaćem posljedice. Od plavi oči, od strgane ruke, noge, gležnje, vuha spukena. Razne modrice po bubregima, slezenama, jetrama. Ali, ovo leto sam odlučio ju zajebat. To jest, zmisli sam se imendana na vrijeme. Čita sam tija po novinama, da hodaju po hižama te neki plesači. Znaš, ono, dođeš, naručiš ga i on ti odpleše. To seksi plesove. A skupo kaj vrat. Skupo kaj vrat. A znam koliko je to štela ona. Još negdje dok je bila mlada, kako bi ona štela da njoj neki muški na bildanet odpleše onak v tangre lepo neke. Rekao, dobro, to hoćeš, to buš ve dobila. Ja sam ti to nazvao prek ščara. Sve sam dogovorio, dobar dan, imate, imamo. Rekao, nemoj da mi dojde slučajno nekakav mršavec, žgoljavec, kak štil od metle, da mi izgledi. Ima da je obdareni, da je nauljeni, ima da ima pločice. I kaj najvažnije, v gaćama da je ne nekaj, kak nekvo penkalo ili hrenovka. Više da je kak salama, ona špekerica ili ti ga mortadela. More i tirolska, tak nekaj. I šćara, posle obeda, tamo smo se najeli. Vidim ja, ide, kombi dolazi, dostava, ujebate. Reko, ide, bora vodi otpre, ovo je 100% za tebe. Otpre ona, vidim, ide paket, to voze na onim kolicima, kaj gajbe voze. Reko, dečki, v sobu. Ona si sedna na trosjet, gledi ona to. Rekao, kaj, otprek, veliki mašlin je bi, znaš kako, mašlin gore. Rekao, bara otpreti to. Ona to pomalo otpira, znaš. I tamo je ono vas zadnjega cuknula, znaš, i onda se odjedan put otprlo. Kako se je to otprlo? Tako je, crnec skoči dok sam njega vidio. On je mi 2,5 metra. Frizuru, kak Wesley Snipes se gleda, mali je bonbon bi, pločice, nauljeni. Nabildani, naftangaj, kvrga med nogaj, se. Ali kak je deče skoči, tak je bora 2 korake rikvec, nije znala kaj je snašlo, ali mom desni kroše pod oko, kak se je zdige, tak si je nazaj se nutri, sam smo ga zapakirali iz izolirkom, zamotali, reko majstore vozi ti to nazaj. Ali sam ga pošteno plati se jeno, sam dobro dobi po žepu. I tak ovu letu dok sam šte ja moj bar iznenadit i ispast ne znam kaj, frajer, ja sam na kraju još na jebe. Dobro sam plati, a ona je niš ne uživala. I još je na jebe, of bogec, Wesley Snipes. Nisam posle zvao, niš ne znam kaj je s njim. Nego, kaj je Denes? Znate vi kaj je Denes? Denes se čižme glancaju i oblok se namećaju. Sveti Nikola dojde. Deca, Sveti Nikola dojde. Ono ste se kapšit malo, to je za zicu, ne? Godinama i godinama sam dobiva od svetoga Nikola jednu te istu stvar. Dve mandarine, šibu i čokoladicu životinsko carstvo. 30 i nekaj let. Svaku letu. Ovu letu rekao, ne buš me zajebe. Ne buš mi više to donese. Dragi moj sveti Nikola, ja sam pripravio za tebe ovako, sljedeće. Dva para kvalitet, nisu to čižme bilo kakve, pazi. Dva para, gledaj ovo. Čižme i to pravi. Štalne čižme.
Pa ti va vidi. On se tebi splati. Ako misliš ovo napuniti, probaj, gledaj ovo. Uj. Ako misliš ovo leto s mandarinama puniti, ovo. Pol Neretvanske doline boš mora pobrat, kaj boš me tu napunio. A ti, dragi Krampus, ako misliš šiba nositi, tu ti nutri ide klafter i pol drv. Klafter i pol drv. Pa ti vidi koliko se tebi isplati meni šibama i s mandarinama rešovat. Me razmiš. A čokolado nema veze. E tako. Tako više. Ja sam i to riješio. I svetoga Nikolu. Ja vjerujem, pazi, ja vjerujem svetoga Nikolu. I to meni niko ne bude demantira. To je 100% tako. Nego još jedna stvar sam vam što reći. Koliko dugo već poslušamo po tem internetima i to čitamo, onka je bogec, onoga bečarca od popeva, i onda ova neka policajka, neka ga je tužila, ili kaj je već bilo, neka je uvredi, i da je on neka plati kaznu, ili bo, ne znam točno. Već mi je pomalo zlo toga svega. Ali ja, u znak podrške, njemu ili njoj, nema veze. Bomo odpopeva. Zagorsko-alkoholni bečarac. Me razmete. U znak podrške i u znak slavlja za sve nas. A bečarac bi išao kako ti ovaj. Jedan, dva. Dok na cesti vidim druga cojca, dok na cesti vidim druga cojca, mome prime grč za herc i jajca. Mome prime grč za herc i jajca. Jedan, dva, opsa sa. Još dok zvadi alkotest i frulu, još dok zvadi alkotest i frulu, sebu vide, ali nebu nulu, sebu vide, ali nebu nulu. Jedan, dva, opsa sa. Ak ti puhnem v tu tvoju mašinu, ak ti puhnem v tu tvoju mašinu, stira buš me v pizdu materinu, stira buš me v pizdu materinu. Jedan, dva, eto mi ga na. Eto. Uglavnom, deco drago, čižmice na glancati da se svetio kak pesja jajca. Oblog da se denejo. Znači, ne obične male čižme, deco, drago. Prvo mora biti čista. Znači, nema da ima flekica gore ili neke. Tako lepe čižmice. Tu. I čim vekše, čim vekše. Od pokojnoga pradedak treba, ako ima 74 broj cipele. Samo v oblog čim vekšu čižmu. I nek Sveti Nikola napuni. A Sveti Nikola, ak je pravi igrač, on bi ju napuni, ne bu pita. On bi ju napuni 100%. I zato, čujemo se. Samo pomali. Pomali.